I pozdrav svima ljudi, Miha Crazy ovdje i dobrodošli u GTA 5. Šta ćemo danas da radimo? Evo malo da se prošetamo po mom divnome domu. Izađemo na terasicu, o kakav divan dan, kakav lep pogled. Ovo je naš skromni dom. Imamo i dole neki, imamo prvi sprat, imamo zemba u koji ćemo skočiti. Kakav salto, pa idemo, plivaj. Dobar. Šta ćemo da radimo danas? Zezat ćemo se po gradu, pokušat ćemo da krademo, da pljačkamo, da bijemo, da radimo šta god poželimo, jer možemo prosto, bogati smo, puni smo para, možemo da radimo šta god poželimo. I idemo napolje, da vidimo gdje se beš ovdje kod mene izlazi napolje. Mislim da je ovdje izlaz, da. Naš divni automobil, koji god daje, nije ni bitno, imamo i motor, ali auto je po meni bolji mnogo. I idemo da vidimo, da siđemo do grada, da bijemo ljude, da se jurimo sa Murijom. I idemo da pokušamo, nikad nisam uspio se vozim, a da se ne slupam. Nikad, od svog igranja, od GTA, ja mislim trojke, četvorke, San Andreasa, nikad nisam uspio da se vozim, a da se ne slupam. Da polupam auto, da ubijem sebe koliko god puta. Ali evo da idemo, da imamo... Fuck sake. Nema veze. Kao što rekoh, ne mogu da vozim, a da se ne slupam. To je apsolutno nemoguće, ljudi moji. Ali da vidimo šta da... Ako nemamo neku stanicu. West Coast, Niga. Malo crnački. Rap, hip hop. Op, da vidimo, op. Idemo. Kako sam pro, bre. Nije mi ništa, ja mislim. Ti si kriv, definitivno. Zato ćeš da... Da umreš kao i ja! Koji kurac! Umrli smo, brate, ja ne znam kako, ali... Nije bitno, imamo 99999999 života, tako da možemo da umiremo koliko god hoćemo. Ali to nije bitno. Idemo, uzet ćemo Kalašnjikov, da uzemo neko auto. Ovo mi se auto sviđa. Sviđa mi se, ti si mrtav. Ej, stani! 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 Pa ni... Majku ti tvoju! Ma nećeš ti mene. Ti... Ha! Dobre, ženo! Ljudi, šta je s ovim autom? Inače, da, juri nas Murija. Ajmo, idemo da se jurimo Murijom širom sveta. A, guma je... Au, kurac. Nema vezi. Možemo da im bežimo i sa pocepanom gumom. Da vidimo koliko dugo. To nisam siguran, ali... Pokušat ćemo što više i što duže. Ako ne, morat ćemo da zamenimo auto. Nađemo neko dobro, neki Porsche ili nešto, šta znam šta ovdje sve ima, pojma nemam. Nije ni bitno. Ali, čekaj, a vidiš, ovaj mi se sviđa. Ajde još da nas jure, nije fora samo ovoj liku, ajde, šta? Ajde da bijemo ljude, možda nas pojuri više. Ajde. Dobro, Murija je tu u blizini i neko nas puca. Ja mislim, da je, eno ga dole. Ajmo oko njega da nas pojuri više. Gdje je beš? Je li ovdje? Ajmo ovako. Možda nas onda pojure više. Abre, idite ulicom ko svi normalni ljudi, šta vam je? Dve nas jure, ajmo, idemo. Brm. Gdje su, ajde? Ajde. Ahau! Nisam to hteo, fuck. Ali meni niko ne može ništa jači samo od sudbine i voziće. Jao, mrzim bre ovo, kad se nagnu na menjač, šta je bre ovo? Stanite, tako je. Idemo! U policijskom autu bežimo od policije. Jer nam se može. U tri zvezdice nas jure. Pa što da ne bre, što da ne, ko nam šta može bre. Najjači smo, ajmo. Još, hoću četiri zvezdice. Hoću četiri moćne zvezdice. Tu je, vidim ga. Stiže u najavi, da ga pucam, ajde. O, puc.
Mrtvi ste verovatno, da, mrtvi ste, naravno da ste mrtvi. I vi ćete da budete mrtvi, da. Žao mi je, ali prosto sam najjači, ne možete mi ništa. I vi ćete, op, au. Aha! Idemo gore da malo proširimo tu jurnjavu gradom. E, su iza nas, tu su negde, osjećam. Ne možete mi ništa, bre! Ha, ha, ha. Ajde, idem u planine. Hehe, evo ga, tu je. Puni! Puni, tako je. Hehe, you motherfucker. E, imamo problem, avion nas puca i to je mnogo zajebana stvar. Ako izađem iz auta, tu će tek da me iznabada avion. A, beži! I to je mnogo zajebana stvar. Verovatno ću da umrem i sad. Jer avion puca, dva aviona pucaju kao ludi. I to je veoma veliki problem. Ali, ja sam ih crazy i mene je apsolutno... Šta je ovo jebote? Boli uvo za sve, ne može mi niko ništa. Idemo gore! Yeah! Haha! Ne možete mi ništa! Au, jebote! E, evo ga još jedan, fuck, bešte od mene! E, zgazio sam zeca, jebote, nisam teo zeca da zgazim, bre. Će me ubiju, a ne. Vested, fuck you, bre. Puh. Ali ne, idemo ponovo. Ponovo će s Jurijom Smurijom širom sveta, kao Wester Union. Haha, šta god da sam rekao, nije ni bitno. Ali mogli bi da idemo da krademo, gdje beše vojna baza ovdje, ako se ja dobro sjećam. A, gdje beše vojna baza, da li nije ovdje negdje? Ne mogu da se sjetim, fuck. Tu bi trebalo negdje, ne, evo je. Ovdje je, ja mislim, vojna baza. Tu negdje, a? Ajde, stavit ćemo da odemo do vojne baze i ukrašćemo auto tebi. Izvini, gospodine! Znam da je tvoj auto your precious, ali nema veze, meni treba da bi išao do vojne baze da se jurim smurim i da kradem avion. Avion ću da ukradem. Naravno, to će biti mnogo zajebano, jer ja mislim kad uđeš u vojnu bazu te automatski, fuck, ajde da provamo da odemo tamo, a da se ne slupamo. Ovo, da čim uđeš u vojnu bazu da te jure 4 zvjezdice, nisam 100% siguran, ali mislim da je tako. To je ekstremno zajebano, ali... Ja mislim da mi to možemo da uradimo. Tako da, to uopšte za nas nije nikakav problem. Ali idemo, evo, prvo pokušamo da se odvezemo do vojne baze, a... Fuck you, bre! Da se ne slupamo, dobro. Auto nam nije toliko slupan, tako da se ovo ne računa ovaj udarac. Ali nema ves, idemo polako, ali sigurno stižemo do vojne baze. Da pokušamo da ukradem onaj seksi šiljati avion. Avijara, kako god, ali nevjerovatno dobro vozimo za divno čudo. Imam ja neko iskustvo iz GTA, igram ga koliko nedelju dana. Hehe, mada to nije uopšte bitno. GTA je najbolja igrica ikada napravljena sa najboljom idejom. Uđeš u auto, gaziš ljude, uzimaš im pare, to može i u real life da se prikaže i da se koristi, ali mi vozimo, nikad bolje. Mislim da smo relativno, pazi ovo kako je dobro. O, oštra krivina, ali kako je lepo, ljudi, gledajte ovo. Ovo je nešto najljepše. Idemo, vojna baza je blizu. O da, eno je dole, ispred nas. I ovako što... Fuck sake, znači, ne mogu da vozim, ja se ne slupam, ne mogu. Fuck, mnogo sam ljut, čisto da se zna. Ali, stižemo do vojne baze i da, to je, pazi, to ja mislim odmah tu, jest. Idemo, treba nam, ja mislim da ovo auto može da prođe unutra, nam treba nešto brzo nam veoma treba, jeste u svojom i to je to. Idemo, nema veze. Pokušaj broj 1, da vidimo, treba da uletimo kao najveći manijaci i ludaci, ovako,
Ne! Ne! Evo, 4 zvezdice nas jure. Baš kao što sam i rekao. Ali nema veze. Idemo, znači šta je plan? Plan je da nas ništa ne uhvati. Ali gađa nas nešto raketama nekim. Neću da se igram. Fuck you. Idemo, pokušaj broj 2. Samo što mislim da treba da opet odemo do vojne baze koja nadam se da nije nešto... Jeste, daleko je 100%. Ali, Miki ima novi trik. Šta tu imamo? Imamo da vozimo downtown. Ajmo, tahi, treba mi tahi te, bra. Tako je, brate, ja tebi appreciated. Thank you, my nigga, thank you. Taksi bi trebao da stigne i da nas vozi na isto mjesto. Da, da. Tu. Do vojne baze. Gde je taksi? Ajde, to treba malo brže. Ej, ljucam, ajde. Žurim, treba da kradem avion. Evo ga. Ma taksi, nigga. Ali ne vozi ga nigga. Nema veze. Pa rekao sam ti. Čekaj bre. Pa bre. Fuck you. A bre. E, tako bre. I'm in hurry. In hurry. Yes. Stigli smo do vojne baze. E, sad ću da se poslužim nečim što ne bi trebalo da se koristi u igricama, ali koga briga, niko ništa nije video. To je bila brzina svetlosti. Hehehehe. Kometa, idemo u vojnu bazu, gde ćemo da ukrademo avion. Idemo. 3, 2, 1, brzina. Fljas, tako je. Brzo smo ušli, ajmo. Sad nam je prilika da nas nešto ne gađa nekim raketama. Brm, brm. E, treba ti izbjegnem, ne! Tako je. Tako je, Miho, bravo, idemo. Ne helikopter. Malo ćemo se vozikamo bazom. Čisto da i malo odvučemo pažnju. To je taktički potez. Da. Kao što ste mislili, taktički potez. Idemo do kraja baze pa se vraćamo. Avioni su ovamo, ja mislim. Tako bi barem trebalo. Samo da se, kad se tank ne bi pojavio odmah, to bi bilo sjajno. Čisto da vam kažem. Ali, eno ga jedan. Pa i sad. Tebe treba da izbjegnem. Ne! Ej! Dobre. Samo da se tank ne pojavi i ljudi, ja vam kažem 100% krademo avion. Evo ga, fuck! Evo ga! Brzo! Ajde, brzinom svjetlosti, te bra! Ajde! Šuti ga! Ljaz! Puf! Tako je, upadaj unutra. Idemo! Ne! Ne! Ajde! Poleti! Ma nešto! Šta je bilo? Šta je ovo bilo, bre? I evo zadnjeg pokušaja da ukrademo avion iz proklete jebene vojne baze. Ali siguran sam da ćemo sad uspjeti da ukrademo avion jer znao sam par dobrih forica, moj drug mi otkrio, ali vidjet ćemo da li će to da upali. Mada s obzirom kako sam ušao baš i neće. Ali, mi smo dobar sam vozač, tako da ga kontam, da ćemo uspjeti da uđemo. A da nas niko ne omete. Beži. Dobre, jedan manje. Ostalo još dvoje, troje, ja mislim, koji idu od ozgo, ali sad ćemo provjerimo. Idemo do kraja, da bi ih malo ostavili iza. Puc. Neću pucam, ne vredi, previše sam brz i onako i ovako. Ali vidimo, evo, blizu smo kraja, no, beži. Ajde, provamo nešto. Kako smo zajebani, samo, op. Da, tako si zajeban, bravo, mentolu.
Dobro, od ozgo ide nešto, vidim ga. Nadam se da ću da ga zaobiđem kako treba. Da, samo tank da se ne pojavi, a nadam se. Nadam se da se neće pojaviti. Oće! Ne! Beži! Dva tanka. Nadam se da ćemo budemo samo dovoljno brzi. Ne! To nas tank puko. To nas je tank puko. Ne, evo ga. Ne! Ne, ne u avion, majku ti jebem. Ne, ne, nemoj, nemoj, molim te, nemoj. Nemoj, ajde, brzo, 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 molim te. Molim te, ne, ne. Ajde, izađemo samo, da izađemo. Da izađemo, ajde. Poleti. A ne, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Puta, mnogo puta, fuck you. Mnogo sam se iznervirao, previše sam se iznervirao, ali... Brzo ćemo stići ponovo i ovaj put 100%, verujte mi, 100% ćemo doći do prokletog aviona da ga malo provozamo, da vidimo kako je to. A to ćemo raditi ovako, tup, vojna baza je ovde, gde je ovo, tup, imamo, hvala Bogu, da pozovemo taksi, gde downtown cab, ajde, da vidimo šta kaže on. Zvoni. Yeah, man, yeah. Thank you, thank you, thank you. Morat ćemo da se čekamo neko vreme, za to vreme možemo da puc puc nekog. Zato što si crnac, puf! Nema vesu. Nije joj ništa, nije joj ništa. Stiže Tahi. Tu sam, brate, tu sam. Samo opušteno. Idemo do vojne baze gdje smo rekli, idemo. Ajde, tup, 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 tss, a! Ajde! E, tu smo. Morat ćemo da ukrademo vozilo, jer što da ne. Išćemo ovim džipom, mislim da je ovaj džip spor. Ali, tef, nema veze. Jest, jest, spor je, uff, bože, ali nadam se da ćemo uspjeti, trebalo bi. Ovi taksi ide u vojnu bazu, a, znači za njih ti radiš, jao, sunce ti tvoje bezobrazno, ja. Ajde, da li može, možda zavisi od voja... Sa kojim vozilom upadneš u bazu? Ajde vidimo šta onda možemo da radimo kad smo upali s ovim nenormalnim čudom. Idemo da li možemo da ih zeznemo. Ohoho, gdje si pošao? A, da li si pošao ili si došao? A ti? Boga mi, tebe ne mogu da zajebem. Lelelele, gledaj šta ih je, gledaj šta ih je, samo čoveče. Ali, ma ne može niko protiv nas bre, ne može bre. Idemo u vojnu prokletu bazu da ukrademo prokleti avion. Ah, mnogo sam ljut. Ajde probamo ovako. Sečemo ga, ma pucaj me do sutra bre. Kod, šta si ti meni, šta sad, džabu, a, tras. I, stoj, brzo, izlazi napolje. Izlazi napolje. Ulazi avion, ulazi avion. Brzo, brzo bre. Ojde. O, pucat će te, majmune, ajde, brže to malo, bre. Ajde. Ajde. Iii, da li ćemo uspjeti? Da li ćemo uspjeti? Daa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 a